I evo idemo na novo putovanje, nakon 72 sata kako smo se vratili sa Zanzibara i idemo... Luka za ukrcaj nam provodi izgleda kao neki aerodrom, ono tamo su šalteri za čekiranje i kad to završite možete na brodu. Evo ista kompanija kao i prošli put Costa, ali ovog puta na jedan drugi brod, jedan novi, na Costa Smeraldu. Tako evo, čekamo da dobijemo kartice pa da možemo se ukrcamo. Evo, ko nas nije pratio prošli put kad smo bili na kruzeru, da pokažemo. Evo, kada se prijavite na brod, dobijete ovu karticu i ona vam je ovde sve. Sve stvari možete komotno staviti u sef, ne morate nigde da nosite, ni pasoš, ni ništa. Ona vam treba i kad se ukrcavate i skracavate, kad idete na sve žive sadržaje gde vam traže... Karticu gde morate da plaćate, tako da sve plaćate s ovim. Ovde da je punujete određeni iznos i odatle vam skidaju pare. E, ovo je, prvi put sam videli da se ovako ruke pere u automatu, baca se. Gruvak je ovo se 20 sekundi vrti, da bi se ruke dobro oprale. Nego kako. Evo nas, stigli smo i dok čekamo da nam kabina bude gotova. Tako je valjda za nešto pojesti i na ovom slučaju se malo ugrati i opustiti tako. E, imaš dobar pogled. E, i stvari nije nešto, ali dobro. Nije nekako. Ajde da vam pokažemo kako izgleda Costa Smeralda brod i kako izgleda kabina tačnije. Izvolite i salon. Salonu. Malo je uži hodnik nego na Smeraldi. Kupacilo. Kupacilo. Lepše. Dobro. Dovoljno. Da vidimo dalje šta je tu. Idemo dalje. Evo ovako, imate tu bračni krevet. Ima ovaj stočić za šminkanje sa ogledalom. A može da se grijemo i u... Paparaca da napravimo. Da. Dobro, paparaca, imamo... Paparaca, tu je sofa. Sofa, radni koji deo. Koji nam apsolutno ne treba. Televizor. Radni deo. I tu je i balkon. Trenutno stojimo, pa nije neki pogled. Zatvoren nam je bazen. I zabava za najmlađu, možda malo starije. Evo može i šišanje sa pogledom. Ili vamo nokti, možeš da da se rade. Da, pedikir, manikir, spa, sve ovde može. Sve. Eno tamo je frizer, promašila sam. Drugi deo pasta i ravioli. Do 3 dana. Se čega hrana. Ajde tamo da čujem utiske. Šta jedeš, neku ribu, dobro? Sport fish. Dobro. Ja bih rekao da je to sabljarka. Are you okay? Are you okay?